Aleksandar Vučić je prisustvovao u Ljigu potpisivanju ugovora o obnovi srednje škole 1300 kaplara. Radovi na obnovi škole 1300 kaplara počeće 1. juna, a njihova vrednost je 14 365 975 dinara i predviđeno je da budu sprovedeni u roku od 60 dana. Premijer je u obraćanju pozvao angažovana preduzeća da maksimalno odgovorno izvedu radove, jer će im to, kako je primetio, biti referenca za nove projekte kojih će svakako biti još. On je poručio da rad na ostvarivanju bolje budućnosti nije lak niti jednostavan, da to ne ide preko noći, ali da je siguran da se pomaci vide na svakom polju. Bolje vas našao. Hvala mnogo. Direktorka škole 1300 kaplara Biljana Jovanović sa zadovoljstvom je konstatovala da će škola koju pohađa 320 đaka i ima 14 odeljenja konačno biti renovirana. Ona je posle potpisivanja ugovora o obnovi rekla da će radovi biti obavljeni na hidroizolaciji zdanja, pokrivanju krova, obnovi toaleta, fasade, a u planu je i zamena oluka i ograda oko dvorišta škole. Premijer nam je dodatno obećao da će sve prostorije biti okrečene i da će biti zamenjena stolarija, naglasila je Jovanović. Ona je premijera ukazala i na loše stanje sale za fizičku aktivnost na kojoj su radovi započeti 2012. a potom stali i sada taj deo škole propada i čak predstavlja opasnost po bezbednost đaka. Premijer je uvažio potrebu da se i to obavi, ali je rekao da pre 2017. neće moći da se izvrše ti radovi. Jovanović je istakla da je drago što nije dobila lažno obećanje od premijera, već reč da će se to pitanje razmotriti čim budu postojala sredstva. Prema njenim rečima, rad na obnovi škole je veoma značajan, jer su školstvo i obrazovanje temeljni stub svakog društva. Premijeru naš, ni koraka nas. To je moto naše škole. I to nam ste proleće u našu školu. Ja ću staviti ovdje, tu nam je Pa vam od Ljubi da poklonimo i malo na borbenosti i na tome što se trudite za školu. A Marković je uprkos policiji koja je zaustavila odlučio da to što se zadrža da nije. Dakle, samo gledaj da unesemo krečenje i da unesemo stolariju. Kada stolariju i krečenje unesemo, da ne bude posle 5 godina da nismo ništa uradili. A za ovu salu pogleda je dobro, tu ćemo naročito se spremiti za 2017. Samo da se vidimo, moja tamo. Ajde. Ja sam sve obišao, bre, od Kadine, Luke, pa nadalje. Pa ovo kad skrenuš. 17. Hvala mnogo. Hvala mnogo. Ovako ćemo i mi za izvesno vreme napraviti školsku, a ne onu malu. Kada budete probali, sve su ti sve Ljiga. Ne, ne pijem se, ali to je za zdrav. Tako i upravo po jednu. To je moj otac. Moj otac 85 godina pozdravio vas i rekao vam po jednu svaku. Hvala vam, mogu da pozdravim tanci. Hvala vam, mnogo. Sad čujete li nakon da dođete. Hvala vam. Ja ću da stanem. Moje uvijek da aplaudiram.
Investitor je vlada nego koji može. Koji može. Odakle ste? Iz Beograda. Ovo vam je prilika da bude dobra referenca. I mnoge druge stvari. Naravno. I dobit ćete nešto širi posao zato što će biti. Do što će se radi i PVC stolarija. Druga stolarija za vrata i tako dalje, zato što će se radi i kreće. Znači da vam je. Da. Hvala vam. Hvala vam. To vidi da ste kako hoćete, to da se ja bojam. Ja bojam. Marko bi vam sve odarazno sam se ovaj se koji ovaj moja. Ovo se razumio moje. Stredi muškarce koji nose naravno. Thank you.
obraćanja ljudi koji računali koliko imaju djeca u centru Beograda, djeca u školi Branko Ribičević koji se rado vređaju kada se ne uvrde, da bi djeca iz Evropske rada i za njegov svjesno da bi konačno uvrde što je ustaje, da bi djeca u dobiju. Zato što sam uvori potrebno da se svi dobiju da svoje znanje pokažu. A neće koji to ne, kao što vidite, prošli ljudi da se ne uvrde u Evropske rada. Thank you.
slobodno i da kaže da li to zaista žive. Koga bi vidio da se tamo sebe, da se sebe da vidi u nas. Sve najbolje želi da je vašim porodicama i verujem da se za nekoliko mjeseci vidimo ili čovjek ili bi 300 kapova još bolje, još više, još snažnije i jače da se je ono što danas je. Predsednik opštine Ljig Dragan Lazarević ocenio je da je potpisivanje ugovora o rekonstrukciji škole veoma važno za ovu opštinu i od posebnog značaja za decu koja mogu u tom zdanju da uče, razvijaju talente u pristojnim uslovima. Veoma sam srećan i zadovoljan što posle toliko godina je jedna zvanična poseta premijera našoj opštini, opštini Ljig, i premijer je došao sa razlogom da obiđe i da potpišemo ugovor za rekonstrukciju srednje škole 1300 kaplara. Nadam se da ovo neće biti jedina investicija u našoj opštini, kao i što je sam premijer rekao u razgovoru sa mnom i u razgovoru sa meštanima. U budućnosti ćemo dobiti jednu fabriku od 200 do 300 radnih mesta. Znači, veoma sam srećan, zadovoljan zbog toga. Premijer je se uverio sa našim problemima, iskazali smo mu, rekli smo mu naše probleme. Video je, rekao je sve što može da uradi, uradiće. Video je i fiskulturnu salu u dvorištu gimnazije. Nije obećao da će biti završena u ovoj godini, obećano da će biti završena u 2017. godini. To isto od velikog značaja i uspeha za nas. Ona je počela se pravi 2012. godine. Od 2012. do 2016. stoji, ništa se ne dešava, propada. Premijer je video, pitao je šta je se to desilo. Mi smo mu objasnili kakva je tu procedura i kakvi su projekti tu bili u pitanju i da li je to bila samo nečija predizborna kampanja ili već ne znam šta, ali je ružno da ona zgrada stoji onako, mora da se privede nameni, imamo čvrsto obećanje od premijera da će to biti u 2017. godini, kao što imamo i čvrsto obećanje da ćemo dobiti jednu do dve fabrike u našem naseljenom mestu, u opštini Ljig, znači to će biti sigurno za nekih godinu, najkasnije godinu dana.